Pitao sam se nekoliko puta, pitaš se još jedno. Čije je ovo I zašto ovako stoji? Stakla polomljena. To je nekad bilo grudno odeljenje Pirotske bolnice. Ova kućica ovde. Kako to nikomu ne smeta, nije mi jasno. To je glavni drum, glavni put za industrijsko četvrt, glavna ulica. Svi koji dođu sa strane vide ovo rublje.